In the quiet of the dawn, you're the first to rise. With a wagon and wine, you light up the skies. Paws on the window, the world outside awaits. A four-legged friend with a heart that never breaks. Hvala, ovo je da se hvalim u Beogradu. Inače, nemate pojma ko sam ja. Šta ima veze, ni ja nemam pojma makedonski. Biće nam super večeras. Pitao sam prvo da li ljudi znaju srpski jezik u Skoplju. I znate šta su mi rekli? Znaju ljudi u Skoplju srpski jezik. Svi Albanci znaju srpski jezik. Tako da, dobro, kako da vam kažem nešto što ćete razumeti. Kosovo je Srbija. Ne, nema veze. Pričat ću sporije i glasnije kako biste me razumeli. Ponašat ću se znači prema vama kao što se roditelji ponašaju prema svojoj deci. Aj sad neka podigne ruku onaj ko je roditelj ovde. Evo, ti dižeš 2 ruke, ti se ne skidaš, sad nema veze. Ali, jel ste provalili kako se roditelji ponašaju prema deci? Ne kao da su mala, nego kao da su gluva i retardirana. Sine, fuj to! Fujto. Zvuči kao ministar iz Sarajeva, gospodin Fujto Osmanagić danas sa nama. Pa kao, ili kako se ljudi obraćaju svojim kućnim ljubimcima. Šetaju sa psom, pas se po kaki i oni kažu psu: nismo se tako dogovorili. Znaš, kao čovjek kad kupuje psa, ostavlja ugovor, razumeš, kao čovjek se potpiše, pas ostavlja otisak. Ili u slučaju da se dešava u Albaniji, oboje ostave otisak. Ja sam politički nekorektan tip. Ili kako se to na Balkanu zove, Srbin. Stvarno, moram da vam kažem, znači, nema ljutnje, znaš, ima šala na račun manjina, ali nemojte da se ljutite. Nemojte da se ljutite kad se šalim na račun verskih manjina, nemojte da se ljutite kad se šalim na račun nacionalnih manjina. Nemojte! Nismo Bugari. Ja sam prvi Srbin koji je došao u Skoplje i rekao gomili Makedonaca: ok, niste Bugari, već me volite. To mi je super, hvala. Možete aplauz slobodno, da. Ne znam da li sam ti ja super ili si tek shvatila foru u Albancima, ali sve okej. Sve okej. Mi u Srbiji, znaš, imamo predsjednika koji se uvek vređa kada mu neko kaže Vučiću pederu. Vidim, pratite scenu. Da, moram da kažem da mi je ovo jedan od najlepših nastupa ove godine, jer od vas 120-150 ovde, koliko vas ima, po prvi put ove godine sam siguran, niko nije glasao za Vučića. Znaš, niko odavde nije glasao za Vučića, I to kažem, znaš, da se on ljuti kad mu kažu Vučiću pederu, zato što se uvek nakon ovog verske i nacionalne zajednice doda i to nema ljutnja ako neko se prepozna zbog šala na račun seksualnog opredeljenja. Tako da, sve je okej. Ako nešto budem rekao za tebe i tvog dečka, brate, sve super. Ja znam da si mu ti devojka i da ti on još to nije priznao, ali kako da ti kažem, nije ti za džabe kupio kartu koja je najskuplja. Jeste bili sinoć? Da li je bio neko ko je bio sinoć? Podignite ruku, da, ima vas, ima 1, 2, 3. Jako malo, da. To znači da očekujete da će biti kriza. Štedite pare. Pametno. Ja ne štedim. Ja sam 88. godište, imam 34 godine i od kad sam rođen, jebena je kriza. Pogledajte, evo kako je u Srbiji. Ja nisam pošao u vrtić. Država mi se raspala. Znaš, i to na najgluplji mogući način je raspad počeo. Ratuješ sa Slovencima. Znaš, kako najlakše ratovati sa Slovencima? Baciš im ružu i čekaš da se ubodu. Znaš, rat sa Slovencima. Tako je počeo raspad države. Kriza, ja nisam u vrtić krenuo. Treba da krenem u osnovnu školu. Bombardovanje zemlje, jebote. Treba da krenem u srednju školu. Ubili nam premijera. Treba da krenem na fakultet. Svetska ekonomska kriza.
Treba posle fakulteta da kupim stan i kuću, zatvorili me na 2 godine, nisam mogao da radim. Jebote, ja otkad sam rođen živim krizu. Da je sve normalno, da me puste, idi radi, dobit ćeš 1000-2000 evra mesečno, samo treba da radiš 8 sati dnevno. Ja bi bio u fazonu, jebote, kako to? Znaš, mi ne znamo da živimo kao da je normalno. I nije to samo u Srbiji, to je tako i ovde u Makedoniji. Evo, isto neko ko je 88. godište, nije krenuo u vrtić, raspala se država, je li tako? Nije krenuo u srednju školu, pokušali da ubiju Kiru Gligorova, je li tako? Nije krenuo na fakultet, Albanci napravili sranje u Tetovu, je li tako? Tako. Nije posle dobio još nešto, šta god da je dobio, šta se vama onda desilo? Se sećate? Sve, tako je jebote. Tako je jebote. Ne, brate, stvarno ne ide vam sreća, pa to je, brate. Ne ide, stvarno. Evo sad, davali smo intervju za neku makedonsku televiziju koja se zove jako kreativno Makedonska televizija. I dajemo intervju Marijana i ja, Bojan Velevski nije hteo da kaže zašto? To je srpska televizija. Rekao, brate, bukvalno se zove Makedonska televizija. To je srpsko dobro. Tako da ako se pitate ko je izdajnik i smatra da ste Srbi, Bojan Velevski. Sve je u redu. Sve je u redu. I jebote, skraćenica koja im piše na mikrofonu je MRT. Makedonska radiotelevizija. Oni su jedini, odnosno najviše su oni najbali zbog promena imena države u Severna Makedonija. Sad im je skraćenica SMRT. Valjda im opisuje program, nemam pojma, jebote, dosadno, ono. Naši sponzori su ovi sa A1, pa ja koristim priliku da malo, nema veze. Hoću da vam kažem za ovo sinoć, dakle, pitam ko je bio, zato što cena ulaznice je bila 7 evra, ja ću vam ukratko reći šta se sinoć dešavalo. Nastupio je Nikola Todorovski. Znate ko je on? Znate ko je? Prevarant. Ja da vam kažem, najveći prevarant u ovoj zemlji je Nikola Todorovski. Prvo, kada smo se upoznali, znate šta mi je rekao? Kaže, ja sam sa Ohrida. Rekao, laže pička. Nemoguće. Nikola Todorovski, nije on sa Ohrida. On je Makedonac, nema njih tamo. Jebote u Ohridu, bre, toliko Makedonac tamo. Peđa Bajović, mi Srbi smo takav hegemonski narod, razumeš? Mi Peđu Bajovića svi zovemo kao hrvatski komičar. Samo u Srbiji ga zovemo kako? On je Srbin. Jebi ga. I pored njih dvojice nastupio je i jedan komičar iz Grčke. Ja ne znam da li znate ko je to, ali opušteno. Za 2000 godina imaće spomenik u centru i svi ćete reći da je najpoznatiji makedonski komičar, tako da, okej. Dobro, neće, ajde da se vratimo na Bugare, možda je bezbednije, evo. Da, evo, živjeli, moramo da se osvežim, čoveče, baš je vruće. In the quiet of the dawn, you're the first to rise. With a wagon and wine, you light up the skies. Paws on the window, the world outside awaits. A four-legged friend with a heart that never breaks.